Ja sam lično veoma zadovoljna kako je sednica protekla i sami ste rekli veoma efikasno, obzirom na obimnost same sednice i na mnogo tačaka dnevnog reda koje smo usvojili. Bilo je to, doneli smo puno važnih odluka, usvojili izveštaje, planove, programe koji su svi veoma bitni i važni za razvoj našeg grada, za funkcionisanje i naravno za stvaranje boljih uslova života naših Piroćanaca. I ono što naše ljude najviše interesuje, to su te investicije, ulaganja u puteve, u trotoare, u parkinge. Mislim da će biti veoma zadovoljni jer u rebalansu budžeta mnogo sredstava je izdvojeno upravo za te namene. Taj nenamenski budžet, 50 i više procenata od tog nenamenskog budžeta je za investiciona ulaganja. I to su stvarno, radi se i o nekim vrlo vrednim investicijama, kad kažem vrednim, mislim na finansijska sredstva koje treba izdvojiti i nadam se da će Piroćanci biti jako zadovoljni. I na sednici smo imali dva detaljna obrazlaganja budžeta, najpre od načelnice Odeljenja za finansije Ivane Malinović, a potom i od zamenika gradonačelnika koji je opširno dao pregled šta se radi, na čemu se sve radi i šta će se raditi u buduće. Tako da mislim da će naši građani biti jako, jako zadovoljni ovim rebalansom budžeta i još jedno mislim da smo pokazali kako domaćinski pristupamo svemu ovome, kako planiramo, štedimo i ulažemo naravno po prioritetima.